s nama. Devojke, baš me interesuje šta ćemo dobiti u ovoj rundi. Mislim da će vam se svidjeti. Dobit ćete gomilu živih bubašvaba. Pogledajte kako su slatke. Odvratno. Žao mi je, ali svejedno ćete morati da crtate. Ali radit ćete to uz pomoć ovih stvari koje ćete staviti na prste. Biće vam baš zgodno crtati njima. Neobično, ali svidjet će vam se. Ne zaboravite da imate samo 1 minut. Naravno da ne želim da dobijem bubašvabe, ali svejedno moram da pokažem svoje veštine crtanja. Mislim da ću nacrtati baš lepo. Nadam se, jer u suprotnom neću imati od koga da precrtavam. Prokletstvo, moja olovka se slomila. Šta sad da radim? Tako je, imam zarezač. Nadam se da će mi pomoći. Kakva lepota. Sad mogu ponovo da crtam. Šta se dešava sa zarezačem? Jao, sad sam sva u piljevini. Ali sam barem naoštrila olovku. Sad moram oduvati sve suvišno sa papira da bih mogla nastaviti da crtam. To je to. Hej, šta to radiš? Sad sam ja sva u piljevini. Ne brini, pomoći ću ti da se očistiš. Hvala puno. To je baš lepo od tebe. Naravno, posle ovoga se neću ljutiti na tebe. Šta je to? Odakle taj papir? Julie, hoćeš li prestati da se bacaš? Kakva drskost. Julie, kako ne shvataš da mi smetaš da crtam? Ostavi me već. Ok, sklonit ću ovo smeće. Jao, kakav lep crtež imaš. I njega ću pokupiti. Hej, gdje mi je crtež? Uskoro je već kraj izazova. Apsolutno si u pravu. Izazov je završen. Vreme je da pokažete crteže. Vita, mogla si bolje. Dislike. Mila, gdje je tvoj rad? Ne može tako. Sigurno nećeš pobediti. Julie, a ti se me obradovala. Stvarno mi se sviđa tvoj crtež. Jer je moj. Stop, devojke. Prestanite da se svađate. Šta se desilo? Mada, ne želim da se mešam u to. Imam dovoljno svojih problema. Mila, dobiješ bubašvabe. Trebalo je da se trudiš. Kakav užas. Trudila sam se. Ja nikad nisam vidjela toliko bubašvaba odjednom. A šta to tamo leži na dnu? Nešto sjajno. Pa to je prsten sa pravim dijamantem. Blago meni. Da, prelep je. Devojke, ovaj put vas čeka još neobičnije nagrada. Da li volite morske plodove? Jer će neko od vas dobiti ovu ligavu, ali vrlo slatku hobotnicu. Da li se šalite? Fuj. A slikat ćete ovim bojama na staklu. Nadam se da ćete uspjeti. Vaš minut je krenuo. U djetinjstvu sam često slikala takvim bojama, tako da moram da pobedim. Juj, izgleda kao obična mrlja. Moram je izbrisati. Nemaš pojma da crtaš. Ja ću sada, za razliku od tebe, nacrtati nešto cool. Neka je naša nagrada grozna hobotnica, ali čak i ona se može nacrtati lepo i slatko. Mislim da mi baš dobro ide. Potpuno se slažem sa Milom. Osim toga što nam je lepša nacrtana hobotnica, to je manje šansi da ćemo dobiti pravu. Joj, meni se završila plava boja. Nadam se da Mili neće smetati ako pozajmemo nje. Hej, devojko, jesi tražila možda dozvolu? Da vidimo kako će ti se svidjeti kad ova bojica zauvek postane tvoja. To je super prank. O ne, šta je bilo? Kako da je odlepim? U redu, prvo moram da završim crtež. Vita, šta si ti nacrtala? Nešto jako ružno. Kakva noćna mora. Pričati tako je baš nepristojno. Morat ću da te naučim pameti. Sa slomljenim staklom više nećeš reći tako. Ne, šta sad da radim? Ne želim da dobijem hobotnicu. Mada, lepa koju sam koristila za prank mi može pomoći. Odlična ideja.
Devojke, nemate više vremena. Pokažite crteže. Hey, come on! Julie, svaka čast. Tvoj crtež je divan. Awesome! Vita, na tvom platnu je neki užas. Nažalost, ovo ne mogu prihvatiti. Gross! Mila, i od tebe sam očekivao više. Gde si stigla da razbiješ platno? To je jako tužno. Mislim da će biti fair ako hobotnicu dobio obe takmičarke koje su prekršili pravila challenge-a. Vita i Mila, hobotnica je vaša. Ha, tako je. Hajde, jedite je. A ja ću to gledati i smijati se. Nemojte ništa pričati. Svejedno ćete morati da je pojedete. U redu, probat ćemo. Uj, to je odvratno. Nisam mislila da je tako loše. Sad mi je još strašnije da je probam. Jao, stvarno gadna. Julia, zašto se ti smeješ? Neću dozvoliti da mi se neko smeje. Vita, hajde da joj pokažemo ko će se zadnji smejati. Slažem se, Julie, hvataj. Hej, šta ste uradili? To je odvratno. Sad imam krakove umjesto kose. Kako sad da živim? Baš ste bezobrazne. A to će biti treća runda ovog izazova. Ovaj put ste imali sreće. Pogledajte kakav slatki pas će otići neko od vas. Crtat ćete na nečem vrlo neobičnom na svom licu. Morate da izgledate kao ovaj pas. Opet ćete imati samo 1 minut. Krenite. Ne smem da izgubim. Stvarno želim da se sprijateljim sa ovim psom. I ja isto. Dakle, moram požuriti. Da, svi mi želimo da dobijem takvog slatkog prijatelja. Nekad sam već crtala psa na licu. Nikad nisam mislila da mi ova veština može zatrebati. Ja, devojke crtaju baš lepo. Moram ih sprečiti. Hej, šta ste uradili? Sve ste upropastili. Žao mi, ali nisam ja kriva. Znaš šta? Eto ti, više nikad mi neće smetati da crtam. Jel tako? Onda eto i tebi. Neka ti se sve spere. Zašto me toliko ne voliš? Baš ste ružne. Sad izgledate ne kao pse, već duhovi. Samo mene ne dirajte. Nemate više vremena. Vreme je da odlučimo ko će postati vlasnik ovog psa. Vita, to je užasno. Oh no! Dušo, ne smeš te da gledaš. Mila, nisi ništa bolja. Ono što si nacrtala uopšte ne liči na psa. Julie, ti si dobra. Upravo ti dobijaš novog prijatelja. To? Pogledajte kako je lep. I sladak. Šta gledate? Morala sam nekako da se borim sa konkurentkinjama. A šta to tako smrdi? O ne, sladak pas je učinio nešto vrlo ružno. Fuj, to je odvratno. Mi dobijemo psa, ti samo njegove kake. To će biti fair. Devojke, u ovoj rundi vas čeka ekstra nagrada. Pogledajte kakva lepa ogrlica. I dobit će neko od vas. Crtat ćete ovim flašicama u kojima se nalazi lepak sa šljokicama. Mislim da će biti super. Vreme je krenulo, hajde. Sigurno znam da će dobiti ovu ogrlicu. Ostalim devojkama neće lepo stajati. Kako iscediti ovaj glupi lepak? O, sve je uništeno. Kako da ga sad sklonim? Možda ću moći da ga prekrijem drugom bojom? Ne, neće. Šta da radim? Julie, nije smiješno. Sad ću ti ja. Gotovo, ne diraj me, ja crtam i apsolutno ne znam kako da nacrtam ogrlicu. Ali ni drugi ne smeju dobiti. Mila, ne ljuti se, ali morat ćeš da osjetiš snagu ovog lepka. Sve ide savršeno. Treba samo dodati nekoliko kapi crvenog lepka. Neverovatno. Šta je to? Zašto mi se flaša zalepila za ruku? Julie, jesi li to ti uradila? Ja, ne, to je Vita. Jel tako? Onda i ti ćeš morati da saznaš koliko je dobar ovaj lepak. Ali ne na ruci, već na licu. Eto ti. Ha, mislim da je baš lepo stoji. U pomoć. Skinite sa mene taj užas. Sad nemam pola lica. Moram hitno vratiti obrve na mesto. Mila,
Džabe si me dirala. Pokazat ću ti ja. Stop, vreme je isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Vita, opet ne valja. To je užasan crtež, ali bez uvrede. Julie, nisi bolja. Devojke, šta je bilo sa vama? Znate da crtate? Mila, dobro je što me ti uvek raduješ. Mislim da su svi već shvatili da nagrada ide Mili. Čestitam. Kakva lepota. Sad ću biti najlepša devojka na svetu. Julie, da li ti želiš tako? Hoćeš da ti dam da je probaš? Naravno da hoćeš, ali ja neću. Baš si bezobrazna. Onda je neće niko dobiti. Šta si uradila? Tek sam počela da se osjećam kao princeza. Bila je tako lepa. Devojke, trebali ste da vidite svoje nezadovoljna lica. Što? Gde smo mi? Čeka vas nevjerovatan izazov. Morat ćete da pokažete svoje sposobnosti. Treba dobro da crtate. U prvoj rundi morate nacrtati popit. Onaj ko za minut napravi najbolji crtež dobit će ovu igračku. Ali crtat ćete ne bojama, već bombonama Skittles. Oho, to će biti zabavno. Vaš minut je već krenuo. Jel krenuo, kažete? Onda vreme da probam svoje omiljene bombone. Bombona Skittles imaju veoma svetle boje, što znači da uz njihovu pomoć mogu napraviti odličan crtež. Mislim da ću uspjeti. A ja imam bolju ideju. Šta ako pretvorim bombone u prave boje? Za to mi treba paleta i malo vode. Savršeno! Sad imam puno različitih boja. Šta? Ne, neću dozvoliti Jane da pobedi. Treba voda, kažeš? Biće voda. Pogledajte kakva lepota. Sad ovo liči na crtež koji će pobediti u ovoj rundi. O, šta ja da radim? Slučajno sam pojeo bombone. Oho, Barbie, možda da uzmem tvoj crtež? Kako da ne? Koliko sam se trudila? Skloni ruke. Pa deco, nemate više vremena. Pokažite mi ko je šta nacrtao. Pogledajte, jel vam se sviđa? Jel me zavitlavaš, na papiru nema ništa. Andy, to ne valja. Prokletstvo, ali Skittles je bio jako ukusan. A ja sam dala sve od sebe, samo što je zbog vode srce ostalo na stolu, ali zamislite da je sve u redu? Ne, crtež mora biti čitav. A kako vam se sviđa moj crtež? Da, Jane, ti si pravi umetnik. Mislim da je pobednik očigledan. Jane, dobiješ taj ogromni popit. Kako to? To je bilo naša nagrada. Tačnije moja? Andy, hoćeš da ti dam popit? Nije mi žao. Daj mi. Ne diraj, jesi normalan? Dobro, dobro. Izvini, Jane, ali Barbie je očigledno protiv. Šta će nam toliko sosova? Jer ćete u ovoj rundi crtati njima. Vaša nagrada je riba. Fuj. Imate samo 1 minut. Mislim da treba da se potrudim jer ovdje postoji neka zamka. Ako su dobre nagrade za dobre crteže, onda su loše za loše. Ovaj put sigurno neću jesti. Želim da pobedim. Andy, izvini, ali bacaš smeće pravo u mene? Jao, kako sam mogao? Jane, izvini, nisam primetio. Ma sve u redu. Zašto pomažeš joj? Kako te nije sramota? Ispravljam svoju krivicu. A sad bi trebalo da krenem da crtam. Koji sos da uzmem? Izgleda da je izbor već napravljen. I taj izbor je super. Nadam se da ću nacrtati istu ribu. Andy, dobar si, riba ti je stvarno cool. Sad mogu i ja početi da crtam. Mislim da je najbolji način da to radim prstima.
Tako ću vas sve pobediti. Samo ću probati malo sosa. Wow, kako je lep! To je to. Nemam više sosova. Nadam se da ova kula neće pasti. O ne, šta sam uradio? Crtež je uništen. Društvo, ostanite. Pokažite svoje crteže. Već? Prokletstvo, nisam završila. Jane, ti si prva. Jane, svaka čast. Stvarno mi se sviđa tvoj crtež. Andy, vidi kako je lepo. Ha, kako si naivan? A kako vam se sviđa moj crtež? Trudio sam se. Misliš da je to smiješno? Prestani da me zavitlavaš. Šta, ali imao sam crtež stvarno. Izgleda da je Barbie za sve kriva. Barbie, tvoj crtež je srednji. Kod Jane je bolji. Kako te nije sramote, Barbie? Nisam htjela da izgubim. Riba ide Andyu. Više nećeš da me zavitlavaš. Come on! Ali mrzim ribu. Ne brini, znam šta će ti sigurno pomoći. Vatra. Možeš spremiti ukusan ručak od ribe? Yes! A kako ovo radi? Gde se uključuje? O, našao sam. Ups, izvini, Barbie. Jane, ti si genije. Pogledaj kako ovo ukusno izgleda. Biće još bolje kad ukrasimo ribu povrćem. Tada će sve biti idealno. Jane, tako si pametna, to je jako ukusno. Nagrada ovog puta je prilično čudna, ali svejedno je dobra. Čeka vas prelepa haljina. Wow, kako je lepa! Halo, jel me čujete? Čujem te, prestanite da pričate, vreme je da crtate, minut je krenuo. Oho, još nikad nisam crtala 3D olovkom. Ni ja, ali mislim da to nije teško. Kakva lepota, crtati 3D olovkom je baš zgodno. Ja imam drugačiju ideju. Prvo ću napraviti detalje. Cool! A ja imam još bolju ideju. Boli me uvo za haljinu, napravit ću autić. Dobar, brz i lep. Awesome! Gledajte kako brzo ide. Jao, ponašaš se kao dete? Napravila sam odličnu haljinu. Jao, ali uopšte ne čvrsto. Slušaj, Andy, tako dobro praviš stvari 3D olovkom, možeš li mi pomoći? Vrlo rado. Ha, dečak pravi haljinu? Društvo, pokažite mi šta ste napravili. Minut je prošao. Oho, Andy, iznenadio si me. Ali to nije moje. A Barbie me razočarala. Gde je druga polovina haljine? Jao, mislila sam da je tu. Žao mi, moja haljina se raspala. U redu, i onako sam već odlučio da će pobednik biti Andy. Čestitam. Jao, kakav užas. Andy, postaćeš zvezda Instagrama? Da li ste spremni da vidite pravog kralja? Evo ga. Ali kruna će u tren postati vaša ako je lepo nacrtate. Zaista bih voljela takvu krunu. O da, Jane, kruna će ti baš lepo stajati.
Joj, zaljubljeni par. Vaše vreme već krenulo, požurite. Kako crtati šminkom? Nemam pojma da je koristim. A meni se čini da će crteži spasti baš lep. Andy, uzmi karmin da bi isto nacrtao lep crtež. Hvala na savjetu. Ovim tempom će me oni zaobići. Šta da radim? Tako je. Male zlatne mrvice će me spasiti. Odakle to leti? Opći. O ne, žao mi je, Jane, nisam hteo. Nisam ja kriv, stvarno. Tako vam i treba. Jao, sad mi je crtež uništen. Uzmi moj crtež, a meni daj svoj i nemoj da brineš. Hvala ti, ti si pravi džentlmen. Treba samo malo popraviti tvoj crtež. Okay. I ja ću od tvog također napraviti krunu, samo papirnu. To je čak i bolje od crteža. Sad neće stići da nacrta lepu krunu, a ja imam više šanse za pobedu. Mislim da malo šljokica neće škoditi. Kakva lepota. Sjajno. Kakva je vlasnica, takva je kruna. Djeco, vreme da pokažete crteže. Jane, ovo ne valja. Ranije si crtala mnogo bolje. A ja sam napravio origami. Cool je, zar ne? Originalno, ali potreban je crtež. Kao kod mene? Tako je, Barbie, svaka čast, ovo je najbolja kruna koju sam video, tako da ti dobiješ nagradu. Sad sam prava princeza, a ne neka Jane. Još samo princa da nađem. Evo ga, kako brzo. Dragi prinče, hoćete li me odvesti u svoje kraljevstvo? Jao da, kraljevstvo bubulica. O ne! Znaš šta, Jane, imam i za tebe krunu. Neka nije zlatna, ali napravljena je s ljubavlju. I cveće isto za tebe. Hvala ti puno, Andy. A sad, hajmo da pojedemo po sladoladu. Idemo. Wow, kako je lepo. Sviđa mi se ovdje. A evo naše čokoladne fontane. Da li ste spremni da se borite za nju? Upozoravam vas, neće biti lako. Morate staviti ruke iza leđa. Bravo, dobar početak. Merim vreme. Srećno svima. Prvo moram uzeti kompresor za farbu. Nije tako lako kao što sam mislila, ali uspjela sam. Sad mogu da crtam. Baš si spora kao puš. Mi smo već počeli. Nema veze, sad ću vas stići. Mislim da mi dobro ide. Da vidimo kako je Mija. Osnova je spremna, ali mi se uopšte ne sviđa. Nešto nije u redu. Znam kako da napravim zaista lep crtež. Treba da iskoristim flomaster. Jeste li vidjeli kako sam profesionalno skinula poklopac? Odlična ideja, Mija. Takvim tempom ćeš me prestići. Šta je bilo? Što je Jennifer pala? Samo sam htjela da skinem poklopac sa svog flomastera. Eto, Mija je opet korak ispred mene. Kod nje ispada lepa fontana, šta da radim? Znam, pero će mi pomoći. O ne, sad ću da kinem. Pogledaj šta se desilo sa mojim crtežom. Sav je u boje. Jennifer, kako si mogla ovo da uradiš? Kate, čemu se smiješ? Eto,
to ti? Mija, zašto si me poprskala bojom? Ovo je stvarno smešno. Ali ako poprskam i tvoj crtež, bit će još zabavnije. Jennifer, šta gledaš? Hoćeš i ti da dobiješ? Izgleda da je vreme isteklo. Baš ti se posrećilo. Pa, da vidimo šta imamo ovdje. Mija je pokvarila moj crtež. Znala sam da vam se neće svidjeti. Mislim da ni moj rad neće biti najbolji. Sve zbog Jennifer. Devojke, razočarali ste me, ovo je loše. Sigurna sam da će vam se svidjeti moj rad. Da budemo iskrena, nemam veliki izbor. U redu, Jennifer, pobedila si. Uzmi fontanu. Sjajno! Kako je velika! Zavidite me, gubitnice. Odavno sam htjela da probam ovu čokoladu, a sad mi se san ostvario. Ne treba samo da sedimo i gledamo ovo. Moramo da joj ukrademo čokoladu. Hajde pre nego što sve samo popije. To je bila genijalna ideja, Mija. Ukusno. Hej, gdje je nestala sva moja čokolada? Odlučili smo malo da uzmemo. Ali to nije fair. Predstavljam vam vašu novu nagradu. Zar nije sladak? O da, pravi anđeo. Dođi ovamo, druže. Oho, kako je to iznenađenje. Nije valjda da ćemo morati da crtamo kakicu? Mija, kako si pametna, bravo. Napred. Pa da, ne izgleda baš dobro. Zaista ne želim da crtam nešto tako, ali pokušat ću. Drugih opcija nema. Osim toga, mislim da će biti lako. Jao, zaostajem. Treba nadoknaditi izgubljeno vreme. Mislim da je bolje crtati nogama nego ustima. Odakle dolazi ovaj smrad? Fuj, Mija! Odlično, već sam eliminisala jednog protivnika. Sad mogu početi da crtam. Moje šanse da ne dobijem tu gadost se povećavaju svake sekunde. Ostalo je još malo da se potrudim. To mi je već crta i ja čak ni da uzmem flomaster ne mogu. To, konačno sam uspjela. Na korak sam do pobjede. Idemo. Ups, izgubila sam flomaster. Treba mi baš ova boja. U redu, pokušat ću da potražim drugu njansu. Opet ne mogu da je uzmem. Kakva je ovo kazna? Mi je skoro završila. Vreme ističe. Stop. Gde su vaši radovi? O ne, ja ništa nisam uspjela da uradim. A ja sam gotova. Možda će vam se ipak svidjeti? Ni nešto. Da vidimo šta drugi imaju. Ja sam se trudila. Vidi se, bravo Mija. Koliko je sati? Izgleda da sam sve prespavala. Već se pokazuju radovi. Nema potrebe, sve razumem. Kate je izgubila. O ne, nisam ja kriva. Bila sam u nesvesti zbog Mije. Ni valjda da moram sad ovo pojesti. Fuj, izgleda odvratno. Pokušat ću bar da liznem. Oho, slatko. To je čokoladni krem. Spremna sam ovo da jedem non stop. Ukusno. Fuj, šta to radiš? Prestani. Ne možete da zamislite kako je ukusno. Povratit ću. Bolje da se okrenem. Možda hoćete da probate? Evo ga, još jedan lepotan. Kako je čupa. Divno. Sedi, bebo. Morat ćemo malo da sad čekamo dok devojke rade svoje radove. Usput crtat ćete pravo na licu. Samo napred. Čupala će biti moje, vidjet ćete. Stvoreni smo jedno za drugo. Mislim da će mi šminka mačke dobro stajati. Belolovka je beskorisna, bolje da iskoristim plavu. Pogledajte kako je lepo. Upravo ono što je potrebno. A sada oči. Zaista ti sve lepo stoji. Nadam se da će crtež i na meni dobro stajati. Svejedno nemate šanse da pobedite. Opustite se. Crtat ću gledajući u ogledalo. Tako je mnogo lakše. Niko me ne može pobediti.
Pa, većinu crteža sam uradila. Jennifer, kako si ti? Ne znam šta će ispasti, ali mi se sviđa proces. I meni. Šta? Jer koristiš ogledalo? To nije fair. Zašto si me gurnula, Mia? Vidi šta se dešava? Nered. Tačno. Moramo je naučiti pameti da više ne krši pravila. Kate, naterala si nas to da uradimo. Izvini. Nemojte, stani, Mia, molim te. Moj crtež se obrisao. Ali zašto? Na kraju krajeva uložila sam mnogo truda. Ali zato nikada više nećeš prekršavati pravila. Izgleda da je Mia već sigurno u svojoj pobjedi. Ne sviđa mi se to. Mia, mogu li da ti skrenem pažnju? Čini mi se da tvoj crtež ne izgleda baš dobro. Ali ne brini, ja ću ti pomoći. Sad ćemo to popraviti. Šta se dešava? Šta vi radite? Pa, kako izgledam sada? Bolje? Mnogo, tako je mnogo lepše. Vidim da su svi spremni. To je sjajno, jer je vreme upravo isteklo. Bebo, ne gledaj na ovu stranu, nema ništa dobro. A kod mene? Još gore. Stvarno? Ali Jennifer je sve ispravila. Prevarila si me. Ne razumem šta se kod vas dešava. Izgleda da nemam neki izbor. Jennifer je pobedila, pa idi kod nje. Stala sam. Čupavac je moj. Dođi da te zagrlim. Joj, zašto mi se ovoliko kija? Izgleda da je Jennifer alergična na krvno. To je dobro. Možemo uzeti mače? Jao, loše mi je. Da, idi odmori. Oho, kako mnogo soseva. Već znate čime morate da crtate. Vreme je da vam pokažem šta tačno. Uj, ogromna sirova riba. Mislim da niko ne želi da je dobije. Morat ćete da se potrudite da ne budete najgora. Sosovi su u vašem raspolaganju. Srećno vam! Spremna sam da se borim do posljednjeg. Nisi jedina, Mia. Šta se dešava? Jennifer, pogledaj ovamo. Bacaš smeće pravo meni u lice. Joj, izvini, nisam mislila da će tako da ispadne. To je nečuveno. Nadam se da mi niko od vas više neće smetati. Vreme je da se zabavim svojim crtežom. Da vidimo šta je ovdje. Kečap. Sjajani. Lepo leže na papir. Ipak ću ga iskoristiti. A meni se više sviđa žuta boja. Zaustavit ću se na njoj. Pogledajte kako je lepa. To je to. Inače, crtati sa njom je zadovoljstvo. Šteta što je sos tako brzo završio. Morat ću da izaberem drugi. Sens može. Malo drugačija nijansa, ali mi se sviđa. A u sredinu ću staviti kečap. Odlična kombinacija boje. Niko mi ne može reći da je ovo loše. Oho, kod mi je već završen crtež. Da, nije mi ostalo mnogo. Skoro kraj. Izgleda da zaustajem. Moram hitno nešto da smislim. Znam, crtat ću sa svim sosovima odjednom. Uštedeću vreme. Ali kako ukusno mirišu. Ne mogu da odolim, moram bar malo da probam. Sjajno, ne mogu da prestanem. Hoću još sosova. Probudio mi se apetit. Šta radiš, Jennifer? Kontroliši se, inače nećeš imati čime da crtaš. To je to, završila sam. O ne, ostaci sosa su pali tačno na moj crtež. Prokletstvo. Ne želim da vas uznemiravam, ali vreme ističe. Potpuno sam zaboravila, to je to, stop. Ukusno. O ne, nisam ništa nacrtala. Kako sam mogla? Gotova sam. Mi ima sjajan crtež. Pa, definitivno sam izgubila. Mada, još nije kraj. Izvinite, ali sosovi su se prosuli po mom crtežu. Dok niko ne vidi, moram brzo da zamenim crteže. Da vidimo šta drugi imaju. Evo i moje ribe. Zar nije lepa? Jeste, slažem se. Kako vam se sviđa moj crtež? To je čist list. Nemoguće. Namestili su mi. Jennifer je zamenila naše crteže. To se ne može dokazati, dakle morat ćeš da jedeš ribu, Mia. Prijetno.
loše mi od mirisa. Užasno smrdi. Ništa ne može da se uradi, moraš je pojesti. Imam sjajan plan. Šta ako spremim ribu? Mislim da će tada biti mnogo ukusnija. Ispostavilo se da nije tako lako koristiti vatru. Tako je. Žao mi je, Jennifer, slučajno sam. Ali da budem iskrena, dobila si ono što si zaslužila. U redu, hajde da ispržemo moju ribu. Kakva ukusna korica. Rado ću probati ovo jelo. Oho, i ja bih ga probala. Kasno je. Uradili ste sve da ja dobijem ribu? Kako je nežna. Super.